Veoma smo zahvalni zbog vaše posete, što ste i doprineli da moja ćerka ima bolje uslove za rad u životu, da bi više učila i trudila se, da ne bi više išla od drugarice do drugarice da bi koristila kompjuter, pošto je dobar đak. I zahvaljujem se i koaliciji što je doprinela ovom poklonu.